Evo je belgijski ovčar sada što je stigao, ovo je pas s kojim nije rađeno na dobar način. I pas je razvio svoje nagone. Sa psima upravljaju nagoni za lovom, za čuvanjem, za parenjem, za hranjenjem, tako dalje. Bilo koji nagon, ako se ne kontroliše, on samo raste. I onda je sve veći i veći. I druga stvar koja je jako bitna kod pasa, da su psi emotivci. Zato što su emotivci, vole da vam prilaze, vole da se maze i vi tada dozvoljavate da se oni ponašaju onako kako oni hoće. Svi se psi razlikuju po karakteru. Ne možemo svakom psu prići isto. Imamo hiperaktivne pse, imamo dominantne pse, imamo plašljive pse. Zato je važno da se ta energija između ljudi i pasa nekako složi.